Pripremna nastava u Pirotskoj gimnaziji za upis u srednje škole počela je krajem aprila i traje do 23. maja. Učenici 8. razreda osnovnih škola nastavu iz srpskog jezika, matematike, fizike, biologije, hemije, geografije i istorije prate preko platforme Google učionica. Osim pripreme iz predmeta koje učenici polažu na završnom ispitu, organizuje se i priprema iz francuskog jezika za upis u bilingvalno odeljenje. Odlučila sam se da pratim tu pripremnu nastavu zato što smatram da zaista može puno da pomogne pri upisivanju željene škole, u mom slučaju to je zaista gimnazija. I mislila sam da će biti velike pomoći i uverila sam se u to od kad sam krenula da je pratim. Svake subote nastavnici nam postavljaju materijal i imamo tokom cele nedelje, odnosno do sledećeg online viđenja, da vežbamo, a takođe u subotu su tu i da odgovore na naša pitanja, da reše neke nedoumice itd. Smatram da zaista treba da iskoristimo sve što nam se nudi kako bismo što bolje položili taj prijemni ispit i da, kako bismo uspeli da upišemo školu koju želimo. Prema rečima direktora škole Bratislava Krstića, pripremna nastava organizuje se tradicionalno za učenike završnih razreda osnovnih škola. I ove godine đaci su pokazali veliko interesovanje i za specijalizovana odeljenja, bilingvalno i odeljenje sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Organizovali smo se vrlo lepo, prosledili pozive osmacima, odziv je jako dobar, jako smo zadovoljni. Prethodne tri subote je već urađena nastava, odnosno priprema i svih predmeta koji će polagati na završnom ispitu. Još dve subote će biti nastava. Mimo toga, takođe, preko raznih platformi se učenici spremaju za specijalizovano odeljenje, profesori francuskog uveliko rade sa njima, interesovanje je prilično veliko ove godine, za 30 mesta se prijavilo 27 učenika, a što se tiče odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku, za 20 mesta se za pripremnu nastavu prijavilo 17, to ne mora baš puno da znači, možda se kasnije više njih prijavi, možda i malo manje, ali kažem, to je maksimalan broj učenika 20. Prijemni ispit za upis učenika u specijalizovana odeljenja gimnazije biće organizovan pre male mature u skladu sa izmenama i dopunama pravilnika o kalendaru vaspitno-obrazovnog rada i instrukcijama u vezi postupanja srednjih škola i prijem učenika za vreme epidemije.